Ima, sad stvarno ima treme, ali onako pozitivne treme, jedva čekamo da počne, jedva čekamo da dođemo na red. Navikli smo da smo treći, pa nam je sad ovo mnogo da čekamo, ali dobro. Društvene mreže gore. Jel da? Da. Nije telefon kod mene, potpuno sam van dešavanja na društvenim mrežama. Javljaju mi da je sve pozitivno i super, tako da to mi je dovoljno. Jedino zašto znam jeste seks, zdravlje, pravoslavlje, to mi je vrh. I šta po tom mišljenju, ko odlazi na pesmu Beovizije, seks, zdravlje ili pravoslavlje? Pa bilo bi najljepše kad bi moglo sva tri da odu, ali šta da radimo, vidjet ćemo, nema mišljenja. Ne mogu da kažem, stvarno. Evo, koji put me već novinari pitaju, a ja ću ostati diplomata. Kogod ode, bit će super. Prvi put ove se godine dogodilo da su kladionice nekoliko sati pred pesmu Beovizije zatvorili klađenje. Kako to komentariš? Stvarno, nisam dobila tu informaciju i ne znam ništa o kladionicama, tako da ne mogu ni da komentariš. Jesam, to su uglavnom bile sitnice koje verovatno niko ne primećuje osim mene, ali što se tiče pevanja i devojkama sam prezadovoljna, stvarno smo srećne i gledamo nastup sa uživanjem, to nam je najbitnije, tako da bar sitnice pa čekam se. Prezadovoljna. Nisam stigla još da vidim šta se sve dešava, kao što sam rekla, na društvenim mrežama, koncentrišem se za današnji dan, ali čim prođe današnji dan posvetit ću se tome, vidim da su, ono što sam uspjela da vidim je bilo jako pozitivno, ljudi su oduševljeni i to mi je jako drago. Smatram da je dobila pažnju koju zaslužuje, definitivno, koju nije dobila kad je pesma tek izašla, tako da jako mi je drago zbog toga jer i meni se lično sviđa ta pesma. Publika. Kako to mislite ko? Mislim da je moja publika prilično šarena, ne samo dečica koja su, kako da kažem, fanatici, fanovi, što mi je drago, mnogo su slatki, ali i ljudi koji su odrasli, čak i neki stariji ljudi. Dobila sam razne poruke, zaista ne mogu da odradim jednu grupu ljudi. Kako komentariš to što je Đorđe David rekao sinoć da ti nisi njegov favorit, nego Sarajo? Opet bili ste u takmičenju, zajedno ste uzeli program. Pa ne komentarišem, nisam ni čula to, zaista. On je rekao ovako, pokidala si. I on isto to kaže, stvarno je zadovoljan, već sam pomenula kako je njegova želja bila da se prijavim za ovo takmičenje, tako da drago mi je da smo nekako zajedno i dalje u tome i da i on može da uživa u svemu. Dobila sam podršku od svih članova žirija, doduše iza kamera, ali svakako dobila sam je, tako da sve je super. Ćao. Da li je to specijalno baš za ovu priliku se to uradila ili? Pa, ko je primetio je, da, specijalno za ovu priliku je bila određena ta estetska korekcija. Vidjet ćemo šta će biti sledeće na listi. Pa primetite, ne mogu da vam kažem. To je više onako znak pitanja. Ne, dovoljno mi je da znam sono fuori di testa, ma diversi da loro, tako da to mi je sasvim dovoljno. Instalirala sam Duolingo, ali nikad ga nisam otvorila. Hvala vam!